Zdravo dragi moji ljudi, dobrodošli u jedan novi video. Pre nego što se bacim na učenje, znam da me nema baš redovno, nažalost, ali zaista život postao toliko haotičan da se prosto ne stiže. Neću previše da dužim, o tome ćemo nekom drugom prilikom, ali ono što sam željela da podelim samo jedan brzinski haul, jer ja volim da gledam takve stvari, pa sam željela brzinski da podelim samo šta smo mi to danas uzeli u actionu. Zaista mi nekad odmor za mozak da nađem neke gluposti po onako jako pristupačnim cenama, tako da vidimo šta je to ovog puta bilo na meniju i skuvajte jednu kaficu, neću previše da se rastegne video, tako da odmah prelazimo na konkretizaciju. Ono što mi se desilo što mi se dešava zapravo u posljednje vrijeme, da ja neretko opremim sebe kao da idem na piknik ili ti na ekskurziju sa detetom, upakujem sve to što je potrebno u jednu kesu, jer uvek moram da imam nešto pri ruci za grickanje, jer nikad se ne zna kad će dete ogladneti i biti toliko nervozno da ja apsolutno neću znati ni kako se zovem, a da nešto drugo probam da uradim, ali sve više mi se dešava da zaboravim. Znači sve ja uredno spremim, ali zaboravim kod kuće i to mi se desilo i ovog puta. Sreća, pa sam u actionu uspela da nađem nešto što najoptimalnije možda bude koliko toliko zdravo, lako za upotrebu kada je dete u pitanju, dete od 15 mjeseci u pitanju, a da kažem, eto, može da mu malo utoli glad, a da suprug i ja naravno volimo. To su ovi, zovu se karamel vafli. Imaju i sa medom, ovako sam vidjela u DM-u i Rossmanu i tako tim nekim radnjama sa zdravijom, da kažem, hranom, ali kada pogledam ovdje sastav nije toliko loš, tako da zapravo ruku može i da prođe i oni koštaju svega 2 evra i dobijete, ja mislim, ovdje 400 grama. Stvarno je super stvar onako za osvježenje, posebno kada ste gladni, eto da premostite do obroka. Ja sam uzela 3 komada, od toga sam jedan dala i detetu odmah. Inače, ono što mi je zanimljivo kada je moje dete u pitanju, ne da ga hvalim, ali zaista nije neki sad onako slatkoljubac u smislu da jede ove brze slatkiše, više on voli hlebaste stvari, slažem se, ali ne toliko ove kupovne slatkiše, nije da su mu nekako slatki za grickanje, vidjet ćemo do kada, jer znam da je to sa decom vrlo varljivo. Druga stvar koju sam uzela i smatram da je jako povoljna su ove maramice, dakle dobijete 10 komada i mislim da nije koštalo ni 80 centi, iskreno da budem, i to mi je super jer u posljednje vrijeme virusi ne zaobilaze ovu kuću, prehlade, curenje nosa i ne znam da li smo ikada potrošili više maramice nego u prethodnih mjesec dana. Još jedna stvar koju sam uzela, jer ja nemam ove zezalice za kosu, dakle ovo je onaj kao hair wrap towel, dakle onaj peškir kao za kosu i znam da se prave od ovih nekih drugačijih materijala, nije klasičan peškir kao bolje za kosu, pa probat ćemo, vidjet ćemo. Ovo je kutiju dete razdrndalo, ali mislim da će poslužiti, probat ćemo, nije koštao evro, ja mislim. Ono što mi se u actionu posebno dopada su stvari za decu kada je u pitanju pribor, escajg i te stvari, ali mislim na tanjire i na flašice. Inače, flašica nam se ova odlično pokazala i jedno smo zaboravili u vrtiću i od tada ni traga ni glasa njoj. Dete mi zapravo uništava sve flašice moguće koje mu dođu pod ruku, nukove neke koje su totalno nepraktične, žali Bože para koje se daju za te flašice. Evo, gledam je i gleda mene. Bukvalno onaj čep se jako lako vadi i onda vam je ona cevčica skroz podložna prašini, bakterijama, dete baci flašicu, ono se zalepi sve moguće i nemoguće na nju. Ovo mi je baš praktično jer se čep ne odvaja tako lako i slatka je ovako, baš je estetična. I iz tog domena, pošto ima malo ovih vakum tanjirića, uzela sam mu jedan, nije mi bio neophodan, ali znači mi kada sam u prljavi sudovi da mogu nešto mu dam da jede sam, jer se plašim još uvijek da mu dajem iz nekih tako keramičkih ili staklenih, jer naravno to sa njim ne bi funkcionisalo uopšte. Ovaj suction funkcija zapravo kod njega ne radi previše, ali ajde, nije loše za prvu ruku, može se zalepi, pa dok to ne odlepi, to mu bude neka vrsta za animacije, da kažem. Ono što mi je fascinantno je da u actionu super aksesuare možete naći za smiješan novac. Tako, na primjer, ove 3 šnale koje, priznaćete, devojke bukvalno gube, lome se, a neophodne su za normalno funkcionisanje sa dugom kosom, košta evro.
Isto tako, ne znam šta mi pade na pamet da kupim ove male, jer vidite da sam malo uspjela da nešto isfazoniram kosu, zakačila 2 šnale i to je to, ali to nije inače frizura koju ja furam, da kažem. Ali sam uspjela da nađem, ovako su mi se svidjeli baš zato što sam danas ovakvu frizuru napravila, bile su mi potrebne ove male šnalice i njih sam platila €1, znači će. Ja sam inače stomatolog po struci i mislim da ljudi koji su iz sveta, koji nisu iz sveta stomatologije se previše daju da komentarišu različite stvari vezane za stomatologiju, stručne stvari što ja oštro osuđujem, ali konac za zube je konac za zube, bitno je da se koristi i ja sam uspjela naći u Actionu neki koji su sa nekim ukusima, ali to nije toliko bitno, bitno da je konac za zube, pa ću eto probati, nemam pojma. Ja volim da probam neke nove stvari, posebno kada su iz mog domena, ima sa ukusom naranđe, jagode i ananasa. Jako interesantno, nisam znala da ovo postoji i predstavu nemam kako funkcioniše, ali probat ćemo. Obzirom da smo kupili veliku kantu sa smeće i da je to jedna od boljih ideja, odnosno investicija u ovoj kući, nikako da nađem odgovarajuću kesu za smeće. Tako da se ja uzdam da će ova biti odgovarajuća. 60 litara je, ja mislim da je to, ali eto vidjet ćemo, probat ćemo. U Actionu zaista imate povoljne kese za različitih veličina, različitih oblika, različitog dizajna i slično. I dosta ima tih nekih kućnih potrepština za mali novac, sredstava za higijenu i ostalo. Ja sam to već negdje prikazivala u nekom od videa, ali ovo mi je top stvar, nadam se da će odgovarati našoj kanti. Još jedna stvar koja mi apsolutno nije trebala, ali mi se dopala i nešto kuburim ovdje u Nemačkoj sa kaišima, dok u Srbiji stvarno imam puno, ali nisam se donijela. Uzela sam ovaj, ja inače sve što je u ovom dizajnu volim, nije da preterujem i sve to nekako estetično na kraju ispadne, ali treba mi je neki kaiš ovakav i ovo navodno 100% koža, nemam pojma, košto je 4,95 evra i predstavu nemam kako će se pokazati, ali probat ćemo. Eto, dopao mi se desno da je novac realno ne možete naći ni da je delimično koža. Ja, pošto se trenutno bacam na učenje, rešila sam da uzmem još jednu sveščicu. Jako mi se dopalo ovo, ona je kao dots planner i ima i nekih stikera i jako mi se dopalo ovo, tako da znači će što za učenje, što za ovako neku svakodnevicu. Inače tamo su generalno sveščice i sva ta sredstva za školu, odnosno za ljude koji kao ja volimo te stvari, jako pristupačni. Ja se sjećam kad smo prvi put došli u Nemačku, predstavu nismo imali za bilo šta i plaćali smo sveske Boga Oca, što bi se reklo, dok nismo malo tako pročeprekali gdje može se nađe nešto povoljnije. Znam da je trenutno era ovih privezaka za tašne, tako da mi se jako dopalo i morala sam da kupim. Ovo košta mislim 2 evra, sladak je i mislim da će koristiti. I kao i za ostale stvari u Actionu su jako povoljne stvari za higijenu, tipa kupke, sapuni, šamponi i ima dosta dupe proizvoda, nekih skupocenih i high-end proizvoda, ali ja sam ovog puta uzela jedan ovaj brijač jer mi je neophodan, ja inače koristim Lumeu i ona meni završava jako dobar posao, ali u posljednje vrijeme nemam vremena da se posvetim tome i iskreno ne stižem. Treba da se odvoji, da se ne lažemo, svega možda sat vremena za cijelo telo, ali ja zaista ne mogu da nađem tih sat vremena jer i tih sat vremena koristim da nešto uradim drugo kao prioritetnije i na kraju sam trenutno sebi posljednja rupa nasvirali, ali eto, svakom je neophodan brijač i mislim da ovo je onaj Wilkinson najobičniji, ali mislim da za taj novac može završiti posao košto je oko 2 nešto evra. Još jedna stvar koja je dobra u Actionu je sportska uniforma, sportski plan i program. Inače imam problem sa sportskom odećom, posebno kada su helanke u pitanju. Ako su mi u nogama dole dobre, u struku su mi široke, ukoliko su mi u nogama uske, gore su mi taman i to će ovdje biti moj problem nezavisno od proizvođača opreme. Ove su zaista dobre, moram malo da razmislim jer su mi u struku malo šire, a ja inače tako kad nekada ostavim više nikad ne obučem tu stvar, tako da su velike šanse da ću ih vratiti jer su koštali tipa oko 8-9 evra, a za taj novac ću radije kupiti nešto drugo, ali eto, htjela sam da probam.
Odlična im je oprema, slobodno možete, ja sam uzela neke topove i imaju generalno i vitamine i proteine i druge neke sportske aksesuare kada je u pitanju vežbanje, tako da slobodno ko voli vežbanje može tamo nešto da uzme. I još jedna od stvari koje su, opet kažem, iz domena higijene, uzela sam ovaj jedan mist za telo i kosu. Da, moram samo da pomirišem. Da, onako u posljednje vrijeme volim ove stvari koje mirišu na čisto. Ovdje piše Vanilla Sense i Sweet Lily. Šta god to bilo, jako fino miriši, mi smo onako osvježavajući. Ja se nekako uvek kad krene ta letnja sezona onako malo razgalim sa tim mirisima, tim nekim onako lepršavim svežim mirisima, tako da odličan 5. I još jedna stvar koju sam uzela je ovaj sprej za kosu. Ovdje piše da smanjuje iskrzalost krajeva, da omogućava lakše raščešljavanje, da može da bude onaj leave-in tretman za kosu, da onako doprinosi da vam je glađa kosa, dodaje sjaj, bog zna šta sve ne, tako da eto probat ćemo. Mislim da ovo deluje kao neki dupe nečega, tako da sam to uzela, ali kako da kupovina prođe bez nečega za dete. Kada je ovdje bila svekra, imala neki svoj kofer koji je ovako bilo plastičan i onda ga je on drndao dok ga nije razdrndao. Ja sam onda uzela ovu neku igračku koja je za pesak zapravo, odnosno za more, ali ovako kao koferčić. Mislim da je baš originalno zapakovane sve te zezalice za more i da onako on može da vuči i da nosi. Super igračke, imate stvarno u actionu i po pristupačnim cenama. Ovo je koštalo oko 6 evra i obzirom da sam ja ona mama koja volim da mi dete ima pametne igračke, ali od tih pametnih igračaka ostane svega 2 slova verovatno kroz vrijeme, ali nema veze, ja ću i dalje kupovati te pametne igračke. Onda sam uzela ovu mini Matters Toys, neku tablu gdje ima da uči, ne znam, životinje, kao magična tabla, ona magnetna tabla, da uči slove, brojeve, ne znam, životinje. Mislim, neće on to ništa naučiti, sve da se mi razumemo, ali bit će mu zanimljivo verovatno malo da se zeza i onda će kad bude malo stariji možda moći nešto i da uči sa ovog. To je bilo to, dragi moji ljudi. Nadam se da vam se ovakva brza kupovina svidjela. Vidimo se jako brzo u nekom od narednih videa. Do tada pišite šta vam sviđa, šta biste voljeli da čujete na ovom kanalu i budite mi dobro. Ja se nadam da ću biti malo redovnija u budući, da ću pričati o nekim onako životnim događanjima i životnim temama. Ljubim vas.